Ova sezona generalno nikako nije bila naklonjena šljivama. Sezona jeste bila loša, ali ne i toliko loša za Slavka Novakovića, voćara iz Ljukova, koji se 10 godina bavi proizvodnjom šljiva. Poseduje voćnjak od pola hektara ili 255 stabala i ove sezone zabeležio je rod od 3 tone šljiva. Kad je ova godina u pitanju, prerano je krenulo cvetanje, tako da se dogodilo sneg na cvetu. Nismo očekivali ništa bitno, ipak je bilo. Aspoň te situacije bilo je sasvim pristojno, negde možda oko 3 tone. Većinu smo prodali, tako da ipak je na šta je ličio početak bilo dobro. Ovogodišnja cena šljiva je za ovog proizvođača takođe bila zadovoljavajuća. Solidna je bila i cena šljive, imamo negde oko 255 sadnica. Pola hektara, otprilike. I navodnjavali smo u više navrata, upravo kad su bile vrućine. Posle toga se desile kiše od 4-5 dana, tako je to ploda što je bilo, izašao u krupniji plod. Ono što je i dalje aktuelno i što se na neki način već odradilo po voćnjacima jeste zaštita od mrazeva pred zimu ili prskanje koštičavog voća.